dan i dobrodošli na kanal Radi Sama ideje za kreativce. Danas pripremamo jogurt pogačice sa hijeljdinim brašnom. Dopale su vam se jogurt pogačice koje sam prve objavila i dosta vas je tražilo neku zdraviju verziju tih pogačica. Ja sam malo eksperimentisala i došla do ovog recepta. Pa da ne dužimo puno, krećemo odmah sa pripremom. Za ove pogačice će vam trebati 250 grama hijeljdinog brašna. Dodat ćemo pola kesice praška za pecivo. Ja ću dodati dve kašike lanenog semena. Onako baš prilično pune. Dodat ću i dve kašike čija semena. Ovo sve ne morate da dodajete. Ako nećete, ali ja sam želela da budu što zdravije, dodat ćemo 100 grama belog brašna, pšeničnog. Dodat ćemo jedno jaje. Ovde imam dve čaše jogurta. Dodat ćemo jednu kašičicu soli, možda jednu i pol. Dodat ćemo otprilike jedno 3 kašike ulja. E tako. To ćemo sada da promešamo. Fino, meko testo. Radnu površinu ćemo posuti brašno. Možete posuti hijeljdinim ili belim brašnom po želji. Prebacit ćemo. Ja ću ga još malo ovako posuti od gore. Premesiti. Sad malo je ovo testo, kada se radi sa hijeljdom, drugačije. Malo će da se cepa. Ali dodajte brašna koliko je potrebno. Znači, ovo nisu čiste ove pogačice samo od hijeljdinog brašna, ali smo smanjili maksimalno procenat belog. Obećavam da ću eksperimentisati, pa ću sledeći put da probam i samo sa hijeljdinim. E sada, kidite loptice veličine šake. Znači, ovako. Stavljate ih sa strane. Ako se malo lepi, ovako u brašno. Malo ruke pobrašnjavite, bit će lakše. Kao što rekao, hijeljdino brašno je drugačije od belog. Uzmite sada ovu lopticu. Pobrašnjavite podlogu, naravno, ako nije dovoljno brašnjava. Stavite malo sira ili fila kojim želite da napunite pogačice. Ovako ih skupite. Ovako. Krenete i tapkate fino. Da su lepe, punjene, baš fine. E, ovako, ovde imam jedno žumance. U to žumance ću dodati jedno 2 kašike mleka i razmutit ću ga. Stavit ćemo ovo sa strane. Ovako, u jednom tanjiru ću malo napraviti neki miks, tako što ću dodati nepečeni oljušteni suncokret, to je semenke suncokreta, malo susama. I to ću da promješam. Tako. Možete nauljiti ruke. Da bi vam bilo lakše da uzimate ove. E, tako. Nauljit ćemo ih. I staviti, valjati ovako. Popraviti rukom. Pa valjati u ovu mešavinu. Zrnevlje, da kažem.
i dobit ćemo nešto ovako fenomenalno. Znači, ubacujemo prvo u jaje, odnosno u žumance, pa u ovaj miks koji smo napravili. I tako, poređite ih lepo u pleh obložen papirom za pečenje i ubacite ih u zagrejanu rejonu na 200 stepeni. I pečemo nekih 20 minuta. E pa, dragi moji, ja se nadam da će vam se dopasti ove pogačice. Zaista su divne. Ako volite ovakve pogačice, preporučujem da isprobate. Ukoliko još uvijek niste, prijavite se na kanal. Očekuju vas super novi video recept i prijavljivanje je naravno besplatno. Hvala vam puno. Vidimo se neki drugi put. Ćao!